ide ona... Trudila se. Trudi se da napravi, znaš, ajde, mogli bi puding, onda ide ona kao da skuva, da... Igrala na žurkama, sjećaš se ti toga? Tebe, rekao, ta Bojana zalupala, ona tebe brani od Blinda. Pa kome je Blinda ovde nešto loše uradila? Realno. Šta je ona? Ja kažem, samo sam se branila. Ja kažem, sad da ti kažem, žalost. Evo ti, rekao, ta tvoja devojka. Eno je tamo, pije kafu i puši cigare, boli je kurac. A ti ovde nemaš nijednu cigaru, nemaš kafu, nemaš ništa. Tako bi te isto ostavila da si živela s njom. Ti bi sad rekao, Anđela, da si živela s njom, bila na ulici. To ona joj juče pričala, razumiješ? Ona je upravo to pričala. Kaže, ona mene ostavi bez ičega. I misli, zbog toga što ja nemam danas hranu, ja nemam s kim pričam i logično da ću ja tebi da se obratim, jer ja danas jadna nemam ništa, razumeš? E, i onda ja nju kažem, nemoj da se njoj obraćaš, obraćaj se nama, ne veze, naći ću. Ja juče tražim cigaru, mali Bog, da je ti nis dala cigaru, neće niko da je dao. Neće Teza da je da pitala Anita, Anita kaže, kako je svađu, nemoj da si mi spomenula, ona meni psovala dete, što je logično. To sam i ja rekla. Razumeš? To sam i ja rekla. A onda kad... Znaš kako ja? Aneli također, ništa, niko. Anita ima 20 godina i njeno je to totalno legitimno. Anita ima 20 godina, ona je, kako ti kažem, ona je za mene još, ja njoj ništa ne mogu zamerim, Aniti. Takva je kakva jeste, drčna je, bezobrazna, koje ljude ne voli, ne voli, koje uvredio, uvredio, ne jebe živu svijetu. Ali zato koje voli. Ali ja, na primjer, na mene bi se drugačije gledalo. Na neko gleda, kažu, pogledaj, ova devojka ima 20 godina, ja imam 40. Znaš, da kažu, neće da, ajde, ajde. Meni se, više mi se meri, razumeš? Kao što se Aniti ovde više mere neke stvari. Znaš, ja kao žena u 40 godina što sam je mogla roditi, moram malo nekad da budem blaža prema njoj, razumeš? Da je kažem, vidi, ja sam je rekla, ti si meni Anđela najstrašnije vređala. Znaš ti šta su njemu sve ovde izgovarali? Ne ove sezoni, svake, pa on, kao dete, pa mu objasni, pa da, moraš. Da, jer koliko god da sam ja ovako i neartikulisana i nekad umem ja da budem, Boga mi, i podmači sve. Ali opet, da, Anđela ima 20 godina. U tom najvećem blatu neko. Nemam ja pravo, što sam 20 godina starija, ja sada razumeš isto te. Ja sam 13 godina starija od nje. Šta ja njoj da zamerim? Žena koja ima veliku djecu, gazi inače tuđe 15-20 godina. Ja sam i Anita. Anita, ja da sam znala, ja da sam znala koliko Anita ima godina. Ja sam mislila, ona ima 30 godina. Ona se bre tako ponašala. Totalno je bilo. Ja rekao, nikad s tom družem je došao na jedan sukob. Nije jedan. Da, bre. Mene? Ja opet kažem, što se tiče, sam, na primjer, okej, ali što se tiče djece... Meni kad imiče neko koliko ima godina, ja... Jerko, Bože, je moguće... Kad neko ima 19-20 godina, brate, pa sve im je oprošteno. Okej, naravno, nije sve oprošteno. A šta ja, Anđeli? Okej, naravno, katastrofa šta je izgovarala i to. To je katastrofa i to, sve osuđujem i to. Ali kad se izviniš, to jebi ga.